Dobro, ajde, Dragička, govori, šta sad tu? Gledat ćeš me večeras u TV Dnevniku. Moj intervju. Ti na TV? Jao, Simo! Pa ti si prešaltao. Simo, ti si... Jel vidiš da je vredelo da bacim vodu za tobom? Neka sam to kupala, ti si prešaltao, Simo. Nisam, Živka, prešaltao. Simo, da te poljubi to Živka. Čekaj, su te zvali tamo kod njih gore? Kako misliš kod njih? Pa mislim ovo da batališ ovaj sindikat, ove gluposti, da se prešaltuješ. Čekaj, rekao mi je da će mi javiti kako su strukture primile moj nastup taj na televiziji. Javit će mi... Ti si se prešaltao, Života mi, ti si se prešaltao. Ne, ti nisi svestan, ti...